I kod tvoje cipelice. Reci mi sad kad je umro Michael Jackson, ili imaš manje posle ili više? Pa, zavisi sve. Zavisi koliko su ljudi voljeli Michael. Pa da, neki dalje oplakuju, neki tuguju, a ja sam negde pola-pola. A ti si plakao, 15 dana je Goran plakao kada, je li tako Goran? Nažalost. Eto, stvarno. Pa to je šok bio za sve. Pa jeste, stvarno bio šok. Ja kad budem umro ti ćeš plakati 21 dan. Nemoj tako, pomeri se smijesi, zašto sad pričamo o tome? Pa zato što si ti počela o umiranju da pričaš. A je li jasno? Pa jeste, hoću ići da kažu nema više ljube moga. Jeste, jeste. Jel mogu ja sad pesmicu za Michaela, što sam smislio usput dok sam rašljario? Ajde da čujemo, da. Ja imam pesmicu. On piše pjesme i Drži odličan je u tome. Naravno. Ali da mi vratiš posle, možda popravim. Obavezno, da ne bi izgubio naftu. Popravit će. Sok, rakija, voda. Može rakija. Rakija. Kada citi rakiju, može rakija. Može. Jao, nećeš da zaželiš. Neću nikad. Jel mora i ta marama na glavi sve to, jel? Možeš da mi skineš maramu, jer ne umem da je skinem. Vezali su ga čvrsto. Živjeli. Samo moramo, Jo, ali mi vakno čoveč. progledo si čovječ. Nisam još progledao, kad turim naočare, progledat ću. Možda. Da smo živi i zdravi. Tako je. Arno ubavo. Živi i zdravi, samo vi. Ona je domaćica samo u svojoj kući. Nadam, da. Tako. A, jel delujem pametan? A samo drug Tito pokojni ime ovake. Nek mu je laka zemlja. Baš mnogo pametno izgledaš. Goran. Izvolite. Izvolite. Gorane? Gorane, karamelo mala! Ti kada zaigraš stane cela sala. Igrao si još kao osnovac. Što te mrzi onaj čupavi tasovac? Bivši crnac i muškarac, Michael Jackson, tvoj je pravac. Vaterpolo igra Filip, a fudbal igrao Zoran. Filipović, ti budi ono što jesi Jackson Goran. Menjaću te u butiku, prodavat ću ženske gaće. Tebi želim karijeru veću nego što je imao pokojni Versace. Za igru je uvek oran Filipović Goran. Pa sad da on to malo... A, šta ti misliš da on sad pusti ovaj kasetofon i da to, a? Jel ti se sviđa Goran, ne? Fenomenalno. Pa zname da je fenomenalno, ja to sam pisao, Ja hoću prvo Moliki da pokažem kako to izgleda na nastupu. Ti ćeš da pokažeš? Jeste. Ajde baš. A onda će on, evo, Goran, donio si muziku i sve. Sve tu. Da vidite onog ima... To tako ima to pokreteno. To je klizanje, takozvano, ali to ću ja da ti pokažem kasnije. Je se tebe nešto pokvarilo? Nije, nego malo mi je rakije, znaš, kao što ti kažeš, opalilo me u ovu lijevu stranu glave. Tamo emotivnu deo. Ovo je Goran, gledaj malo. A da gledam na televizoru? Da.